Tim PIO fonda pojačan je za 15 preduzetnika i privatnika koji su odlučili da se priključe akciji poboljšanja životnog standarda penzionera, te tako daju određene popuste i pogodnosti grupi građana koji poseduju penzionersku karticu. Odlična je ideja da se penzioneri i svi korisnici penzionerske kartice da imaju pravo na besplatnu članarinu. Oni će skupljati poene prilikom kupovine, te poene će moći da iskoriste kod nas i nadam se da će potrajati ova akcija, zato što već imamo povratnu informaciju. Ljudi su dolazili i pitali kad će početi da funkcioniše penzionerska kartica, tako da se radujemo tome. Hteli smo na ovaj način da se priključimo ovoj dobroj akciji sa popustima koje smo dali u našim maloprodajnim objektima. Koje su to pogodnosti koje će dobiti penzioneri ako možemo? Mi ćemo davati 10% popusta na naš celokupan asortiman određenim danima u mesecu. Republički PIO fond do sada je potpisao ugovor sa preko 730 preduzeća iz svih segmenata, od velikih trgovinskih lanaca do zdravstvenih ustanova, hotela i zanatskih radnji. Društveno odgovorne kompanije, preduzeća, privrednici, javna preduzeća prepoznali su važnost i značaj ove naše akcije i priključili su nam se potpisujući sporazume sa nama i nudeći našim penzionerima brojne pogodnosti. Stvar je jednostavna i zaista mislim da penzioneri će na tome biti zahvalni, naravno, jer mnoge usluge i mi kao lokalna samouprava i naše javno preduzeće uključit ćemo se u te mogućnosti da im omogućimo da po nižim cenama koriste neke usluge naših javnih preduzeća. Do sada se preko 1.036.000 penzionera prijavilo za karticu, a njih preko 500.000 je preuzelo iste. Akcija se nastavlja i u narednom periodu, pa će tako najstariji sugrađani i dalje moći da se prijavljuju za kartice, a privrednici da se pridružuju akciji.